Nama je bilo važno da nedvosmisleno, jasno i precizno govorimo o tome šta su naši zahtevi, šta je to što mi želimo i hoćemo da slušaju Srbiju, hoćemo da čuju Srbiju, zato što mi smo bili zahvalni Catherine Ashton što je ona imala razumevanja, što je ona imala sluha za nas i što nije svojstveno nama Srbima, nismo zaboravili da je neko želeo da nas čuje, tako da mislim da je to i gospođa Mogherini večeras pokazala, mi smo joj na tome zahvalni i nadam se da ćemo imati uspeha uz ekonomske reforme koje provodimo, a koje videli ste pozdravio i komesar Hahn, koje pozdravlja cela Evropska unija, rekao bih ceo moderni svet. Ovo će biti još jedan signal da Srbija ide u korak sa svetom i da je Srbija bliže i otvaranju poglavlja o kojima govorimo već gotovo godinu dana, ako se ne varam, tako da mislim da svakako ćemo u narednim mesecima otvoriti prva poglavlja, ali mi moramo zbog sebe da radimo još napornije i još više da bismo postigli. Da, parafirali smo oko jedne važne teme pravde i pravosuđa, parafirali smo sporazum. Mislim da će Federica Mogherini izaći sa saopštenjem. Samom sporazumu mogu da kažem da mislim da smo gledali da zaštitimo, razume se, pre svega srpske interese, da smo uspeli, da smo obezbedili da šef osnovnog suda u Mitrovici bude Srbin, da se poštuje vladavina prava, naravno, da daleko veći broj sudija na severu imaju Srbi, da imamo 14-11 za Albance u Južnoj Mitrovici, da naravno imamo ogranke odeljenja u Zubinom potoku, i Leposaviću, dakle, koji će suditi i presuđivati u realno 90% stvari. Dakle, ovde je bilo mnogo teških detalja ili o kojih smo pokušavali se dogovorimo, pa je išlo valjda lošije nego što smo očekivali, ali na kraju onoliko koliko smo mogli u najtežim mogućim uslovima, mislim da smo i za naš narod i za ljude koji su radili kao sudije i kao tužioci, ako hoćete za osoblje, imamo veliki broj ljudi koji će raditi kao personal, kao osoblje, posebno u osnovnom sudu u Severnoj Mitrovici, dramatično veći u odnosu na Albance, ali i značajan broj Srba koji će raditi u Južnoj Mitrovici. Mislim da u poređenju sa 2010. imaćemo mnogo više, pre svega, ljudi koji će raditi kao sudije, ali čak i kao tužioci. Mislim da je za, u okviru broja stanovnika, 4:1 za kosovske Albance prema Srbima, a broj tužilaca vam je 9:9 u broju sudija. Naravno, sve to praćeno bilo razgovorima koje druge teme da se pokrenu. Albanci su insistirali na temi civilna zaštita i most na Ibru, mi smo insistirali na temama zajednice srpskih opština i imovine. Nastavit ćemo na tome i rekli smo da jedna od tih tema mora da bude na, u sledećoj rundi. Danas smo završavali ono što smo u stvari pre 10-11 meseci, ako se ne varam, gotovo priveli kraju, pa je onda došlo do različitih tumačenja, do izbora na Kosovu, koje sve to prolongiralo, ali mislim da sledeće teme koje nam predstoje su ne lakše, ali ovo će dati jedan veliki, rekao bih, zamajac, novi zamajac i evropskom putu Srbije. Dakle, Srbija će i njeno ponašanje biti ne samo pozdravljeno, već okarakterisano kao veoma ozbiljno, odgovorno, rekao bih i hrabro.